veče, dragi prijatelji, evo nas u klipu pred, zapravo, klip koji će izaći sljedeće godine. Kolo se igra sljedeće godine, da tako kažem. Ja snimam u ovoj godini, izlazi u onoj ručini. Što bi rekli ovi iz marketinga, koji je to mindfuck. Kak ste prošli? Loš. Isto. Ne znam, baš mi nekako, ne mogu kapitena ubosti i toliko kaskam s tim kad biti haos. Ne znam. A moraš kapitena ubosti? Znam da moraš, ne mogu vidi. Uvijek dobro da... Dobro ti je, ti on dolazi više bodova, znaš. Gledaj, brate, gledaj da staviš ono koji će godati. Ja, ali ja, to je fora jebno. Samo ja gledam oni koji neće imati ni šanci, ima šanci, ali neće dati god. Mene je ovaj momčina opro, Rakovica, Iglus, napravio sam potez ludaka. A vi, koliko si Kane, bodo zastavljio? Pa 13 bodova sam zaostao, njemu je Rashford, on 95. Jako si nije zbog ova Rashforda i Abrahama, to znam da imam dosta ljudi, a ono, ne mora, Rashford baš ne mora. Rashford go, Rashford go, ovi imaju prekid kao 2-0, ne, 1-0, kao ovi to prekid. To donosi imaju, bonus. Ono bonus. Prekid, tipa to pola minute do kraja, barni izvodi prekid, centriraju, kao skače nešto, izbili, opa, kontra, krene. Em ga James namesti, koga ima par ljudi koji ne treba da ga imaju, ali i ovaj ga dao go, ej, do mene je iznervirao i ovaj clean sheet Arnoldov. Dobro, zato što sam gledao utakmicu i ceo vikend mi je lakrdija oko tog vara i pratio ja na baš gori. Ja znam da spominje da će kao Englezi kao da hoće da ukinu taj vaš sljedeće godine. To bi bio najpametniji potez, to sam negdje pročitao. Gary Lineker je na Twitteru pobedio. Da, on jebe, ne vadi bukvalno. Baš mi je to super kod njega što on nema skrupula, iako radi tu emisiju Merch of the Day, iako ima neki kredit koji nosi sa sobom, da nema skrupula da piše takve stavove, to je baš ono za poštovanje. Da. Iako je uvijek ono kulturan i sve, lepo on to podjebava, da, školski baš. Baš lijepo, svaka mu čast. Stvarno je bilo... Jedan od zanimljivih naloga na Twitteru. Jeste, baš je ovo... Znaš, ono bolje, Liverpool se igrao bolje, pobedit će, brate, ali onaj gol, niko se nije ni bunio, znaš... Dajte, nisam vidio to, ali ja znam i ono za Norviće smesno. Pa to, pa isto, to je fora isto. Ne znam šta... Ali čak za Norvić je bio kao puki u ofsaidu koji daje gol, jel? Ovdje nije uopšte bilo... Te kao jeste, nije može da se svira... Svirali su United... Kad je priznat gol, povedao tri kola, De Gea, čist faul bio jasno, bezditom u glavu, ono išao. Da, ovako mu glavu. I kao gledao var, ako hoću poništiti, ništa kao gol. Da, gledali smo u pubu to. Ja ne mogu da verujem da tako recimo, tako neke stvari ne ispravljaju od 3 mm gleda. Da. Ja ne znam u čemu. Ne može da se gleda fudbal tako, kao... Znači, bukvalno svaki prekid može da nađeš. Recimo, posle korner padne gol, zaustavi, može da prizna gol, kada to rače može da početi, da to go rače, šta god će može da rači. Ja mislim, uvijek je neko vuk. Prosto ne može da se gleda ono od A do B, kao naš u Americi, ono što su zakoni, kao što... Nije to takva igra, nije to, nisu Englezi ni Amerikanci, znači ne može da se gleda tako, prosto ubije. I ono, koliko se Neto radovao, nije mu krenulo u Engleskoj, daje gol Liverpoolu. Pa to je lepo, možda najbolje još što... neki stari citat Billa Shanklya koji je rekao sudije možda poznaju pravila, ali ne poznaju igru. I stvarno tako ispada da su to ljudi koji nisu fizičko u životu radili, a sude premijerili. Čak sad, meni nije kriv sudija taj tu krivi, su oni tamo gore što gledaju. Sudija sada ima toliko slobodu, možda svira šta hoće, ne može da svira jer ovi posle će ispraviti. I baš onako... Znaš šta mi još nije jasno? Njemu je skinut teret sad, ono je kriv. Moć mu je skinut. Tamo, ovi se gledaju. A i ne postoji pravilo po kojem se gleda VAR. Ja bar nisam skontao. Ima neki situacija kad ne gledaju VAR, a možda bi trebali. Mislim da ima neko pravilo da... Ne znam, mislim da su pričali komentator spomenuli da ima neko pravilo kad može, kad ne može se gleda, ali ne znam. Stavi, brate, ako je pola metra, metar, ono kad je oštećen neko, to se gleda. Ovo vi gledajte, ako je ovako, ti namještaš kad je njegova... lopta pusti na njegovu nogu, ovog što dodaje, znaš, možda namestiš... Čak i kad izvuku te linije, to meni učinje nešto... Gde se gleda? Ovde? Gde se tačno gleda? Ti znam kad si izlačili, linija, ali izašla auke. E, tako je, bukvalno je tako. I tačno, gde se ono kao gleda? Liverpool gol je meni čist isto. Pa jesu, to je čist gol. To je okej, ali zato on i ne treba da gleda VAR, brate. To on mora da vidi. Sveća da je Balotelli tako dao gol, kad mu je padalo rame. To je čisto, nema tu. Ajmo mi na parove, već što neće doći. Ajmo na parove, Kecko, kako si ti lepom nizu. A šta sam lepo ovo sam promašao? Pa mislim ne, ali inače, ovako i privatno ga znam.
I ovaj, da, dobio, strašno je dobio, dok na primjer ja nisam dobio od Augusta ništa, ni 1000 dinara nisam dobio. Ja sam čak odigraću okolo, gol gol i počnem da razmišljam da bat, ali nekako... A sad nemaš više Toni Pulisa u ligi, sad bi trebalo da bude. Ne, sad imam Lorda Landstroma u ligi, otko za Sheffield najbolji odbrani defore, ne znam. Jako bi volio Sheffield, ja deo da je u ligu šampiona. Žao mi što Billy Sharp nije ono što mu nije ušlo. Ja, si da. Ovako traži, traži. Ovaj ga gađa i on skoku. Ajde, kaži tvoje pare. Ja, prvi može. Izgleda ko kaže prvi taj pogod. Reci moje, pošto ja sam nije kura što sam igrao. Ja sam odigrao dva para iz Lige 1, nije od koga nagovaran, nije od koga primoravan. Dakle, ono što se meni igra, to su Rotherham Blackpool D2+, kvota 2 okruglo. I domaćin 2+. Domaćin 2+, da. I Wimbledon Southend Keats 2.05. Rotherham, kao što sam i očekivao da će biti u top 4, evo, polako dolazi stvarno na svoj odličan menadžer Paul Ward. I ovaj, Rotherham je već treći, četvrti, Ipswich, strašno kiksa, ne znam si vidio, Sunderland se ne vraća. Da, Ipswich sad Lincoln izgubio, tako? Da, Wycombe gubi 3 u nizu, tako da njima se jako lepo čisti put otvara, oni pobeđuju ono što treba pobeđuju. Ovaj, strašan napad, on Freddy Ladapoy i Morris. A Wimbledon, Southend, Keats, Southend je ubedljivo najgori tim u ligi. Boltonu su oduzeli 12 poena i ono imaju 2 boda manje od njih. Oni imaju 7-8 poena, katastrofa. Ovaj, Sol Campbell došao, ne može ni on tu ništa. Mislim, ne kažem da je on vrhunski menadžer, ali prošle godine uradio odličan posao Macclesfieldu. I ovaj, a Wimbledon je, ili ne, također slab, ali tačno će pobediti te domaće utakmice koje treba da opstanu. Ove godine 3 tima samo ispadaju zbog Berija, tako da i to mislim da je Keats 2.05, eto. Moja dva su klasični golovi, nisam išao na 4+, prolazi me ta praznična euforija. Sheffield, Wednesday, Hull City, 3+, 1.85, 1.9, kako gde. I Oldham, Scunthorpe, 3+, također ista kvota. Oldham možda probao čak i neki prelaz, skloni su tome iz 2 u 1, lagano. A kod Sheffielda jako volim Gerija Monka. To je, htio sam da te pitam, sad za to malo prokomentarišemo. Definitivno se dokazuje kao meni. Pa da, brate, on je sad treći u ligi s ovakvim timom. Da. Ono, da. Mislim, nije to sad ne znam poznat koliko loš tim, ali... Je, no, ti su bili, je, ti su... Tako je, da. Tako je. Sheffield je godinama nazad imao i bolje timove, a nisu pravili ovakve rezultate. I to su ih vodili, znaš, kao Steve Bruce i neki... Pa da, vodili su onoga Portugalca, on Carvajal, on se nije sviđao. Da. A Hull opet ima jaku napadačku opciju, mali Bowen je ubica. Ide negde, znači 100% dečko. Tom Eves je tu, stvarno, da. Stvarno lepa ekipica, Honeyman onaj iz Sunderlanda. Da. Tako da mislim da će prošli od golova. Smešno mi je, djelo je sad kad kažeš Hull City, ne bih rekao da su bili ono Premier League skoro, ni najmanje, ni po timu, ni po čemu je. Da. A Giovanni rešeta na Etihadu. Da. I ajde, ova dva što su glupava. Zraletov, Manchester City, Everton, igra X2, duplu šansu, 3.64. Ko ti daje? Ko ti daje, pa niko. Pa nije, pa ja ću to izbaviti. Nema više motiva, šta će im koji džava da igraju? Mislim, se čuvaju se za efekt. Pa nema šta da igra, ovi sad da Everton, to će loti postroje, to je hala. To će biti petog FA Cup kad krene u Liverpool Everton, je li tako kupu? Pa ja mislim da je tako. I počitao je drugi. I zdravljaju to. Drugi par je Southampton Tottenham, dvojka, ponovo ide na Tottenham, sad je samo smanjio ono 2.2+. Da. I ako opet će doći realno, Tottenham primogao sigurno, dakle mora dati 2. Nije ti opet će doći kao da je došao protiv Norića, govoriš. Nije važno šta je bilo, važno je šta on gaže. Nije došao dvojka, nije važno šta je bilo. Svaka laž, dovoljno puta je zakljena postaje istina. Jeste, ja. Znači, tako, ja zato si ti dalje u vezi, to hoćeš da kažeš. Ja to znao, ali... Da. Ukupna kvota 120 i nešto malo preko, opet više nego korektna kvota, baš ću da grunem. A, da. Da. Stavit ću. Možda u ovoj godini nas pogledao Deda Mraz. Ko je ovoj godini na poredu da se govori isto? Ne, ja znam. Ja ne znam kako smo mi prošle godine 3 kutka pogodili. Pa, ja znam. Ništa, ajmo o fantaziju, eto da i ti nešto što ti znaš. Ja ništa, ja nisam pogledao ništa. Apsolutno ne znaš šta se dešava, tako da ajde vas čujem. Ajde. Pa ja sam shvatio da pušim na tome što nemam De Bruynea.
I ja imam tog Sterlinga, ja sve mislim, ono, tu ću ja napraviti razliku, kad ovaj krene opet, a nešto mu ne ide. I vratio se Aguero, sad će mu on uzeti... Ja sam mislio kad se Aguero, pa ovaj će sad. Nisam mislio da je Sterling, recimo, pre De Bruyne na penalima. To da mi neko pitao, nikad ne bi rekao. Da. Što ti zahvalim za Mouru, stvarno si mi lepo iđe, onako muški, na suvo, što se kaže. Ima asistenciju. Da. Ima asistenciju, je li? On ima asistenciju za gol. Ovo je za gol što smo vidjeli, on je centrirao igru rukom, njemu ide gol. Da. Asistencija. A čutimo sada, je da nije igrao. Pa brate, nije to više zbog šoka koji sam vidio kad je na klubu bilo. Pa to, ja to, ja, kako, ne razumijem. Imamo isti napad, u stvari je najviše Vardy. Vardy će igrati, to je ono, dobio je, sad iskreno ne znam da li dobio sina ćer, ko je to dobio, skoro sam zaboravio. Znam da je Dini dobio sina. Ovo isto dobio nešto, dobio. E, igraće protiv Newcastle, to je rečeno, Lanzom je na 50%, ne znam si će onaj posljednji test da prođe. To što je rečeno, Liverpool u četvrti vezani clean sheet od kad igra Gomez četiri utakmice za redom prve postavi, 5-1 dečko na fantasy cenomu. Onako, prilično je jeftin za sada Liverpool odbro koja je dobro sam može sad da se rokne Bayer Card, izvini. Sad može da odmah bude, prvi januar odmah može da. Ali ne, mislim za ovo kolo, nešto sam čitao da... Pa od tek od... Tek posle ovog posljedna, da, posljedna ove godine može da se. E, pa to sam, dobro. Ja sam što vidim iz 28. Znači, mogu bi ako se ne ubiješ kopička i ustaneš 1. januara u 10 sati, a to bi mogo da. Pa, evo meni da pišem play wild card, tako može već sada. Znači, može sada da sigur, da. Da. Pa to bi možda rješenje za mene. Pa, da znam da sam ja razmišljao, ali onda naravno ustao sam jer posle izgleda kombinacija s duplim kolima praznim, ono da se kalkuluše pa da ti smije za bench boost i da ti prelazni rok ekipu. Šta se svašta desi, ja ga lupio prvog januara. Ali meni je toliko potrebno da meni nešto menjam. Meni zašto je Ali igrao? Kako tata pet? Ok, daj don, što je on igrao, nego što on stvarno Mouru stavio na klupu, ali je koji bi poređao njega gurno opet igra, to me još više zbuni. Pa šta sad radim s Mourom tim? Ostavljaš ga naravno šta da mu radiš tamo. Da su igrali obojice to mi je bilo okej, okay, ali da ovako ovog zdravog staviš na klupu, ovog morovitog u prvu postavu, to mi baš čudno, ne znam, to je baš haos. Meni je ovo kolo za tri igrača, četiri igrača nisi igrao, trojica iz Leicestera, ušao je Madison samo postavio. A ja imam dvojicu, Šmehela i Evans koji si igrao. Imao sam klupu, ušli smo se klupe svi, ali to zavrsili bod i dva, da, katastrofa. Ne znam, ja ne mogu se sastaviti. Nije mi ušao Mount, koji je ono četiri, ali... ne mogu se sastaviti. Neki plan mi je sad, ja mislim da ću Jimeneza da vadim. Mislim da on sad ide Watford, Newcastle, Southampton, tu mi se samo Southampton sviđa, onako zanimljiva utakmica. Posle ide Liverpool United, baš mislim da je to težak raspored da ga mijenjam. I sad ne znam da li dobacujem Inksa ili Calvert-Lewina, koji je tri gola u dvije utakmice, kada je došao na Ancelotti, to je jako jeftin. Opet igra Wolves sa Liverpoolom. Da, sad ide ono, za četiri kola obrnulo se isto. Ali znaš da je, u stvari, on je provjerao kad je došao Duncan, onu prvu kad je dao dva, kad je odigrao po golsku, ono kad je sebe photoshopirao da ima trbušnjake budala. Da. E, tu utakmicu je igrao najbolje u životu, znači baš ga je, ovaj, on i sve klinici, kad su mu trčali u zagrlje, mislim da je tu krenulo. 5-8 ima i sada City, šta je da onako, Brighton, West Ham, Newcastle, Watford. A Troy Deeney je isto jeftin. Jeste, ali ja taj Watford nemam... Ja sam ti rekao iz Watforda obranu, možda te da gledam. Jeste rekao i ja sve dok. West Ham ima dobar raspored, novi trener, kako bi sad to moglo da se desi, ja... Tu ne bih stavljao sad, brate, mora da im kako ću da izgleda. Pa. Ja Sneška. Da, ali je ovaj net... Sneška. Ali on igra špica, on je sad igra špica. On je gde oči, nema on, on samo kaže ti ulaziš, gde igram, gde... Ko sme njega pita? Njega Ironi. Sneško, a jebo Sneško. Možda odbran na Veskema. Fabijanski se vratio od branio penala, je li tako odmah? Fabijanski je. On je 4-8. Koliko je on bolji od njihove golmana? Godinama top golman, ima uvek odbrana, tako da... Arsenalova škola. Može vidi koliko je Lupetino ovaj ga zanigao u Tottenhamu, brate. Bukvalno samo gode pogode i da ga ne pogode. Da, da. Sve ulazi. I Ramsdale mi je lošo. Jeste vi rešili kapitena? Pa ja ću vratno Kane opet. Pa, meni obrnio kreni nekako na Kane, sad isto vuče opet, ali... Pa koga drugo da stavim? Pa meni to daš i nervira. Lijepo sa šeđerom, to je baš zajebano. Pazi, on ne igra dobro, ali on nekako da taj neki go. Naš... Tottenham igra jako loše i oni to nekako... Da, baš je Stefan, ovaj, naš Tottenham, dečko što piše na STF. I on baš je onako imao izlive besa na Facebooku i Twitteru. U fazonu jebova sam Mourinho. Kad su izgubili od... Gostima United, to bilo to. Znači ono najgore igra ikad, on je popizdeo baš. Pa ima City, De Bruyne kao
formi sa kući s Evertonom, to nikako, jer XZ2, kao što smo rekli, to jest rekao. To nikako, Lester Barnes vraćava sa Njukom, to mi ne ide. Znaš ko mi je onako mali potez ludaka, Ings? Njega on bi mogao da odradi nešto. Stotehimom, da. Da, uzdor Stotehimom stvarno Loganica tu daje go, nego na dalje ima ste... Možda opet Orije da sam sebi što. Ja bih izbacio. E, to šta je, Dinje mi nije igrao, šta je snimio? Jedni svijetlo trenutak što je Orije dao to go, znam da ga dosta ljudi ima. Ja, isto, ja, moja pobjeda jedina bila... Ja ga jedin nisam. Ja ga izbacio, bacio Dinja, no, Dinje mi igrao. Stotehim, Lester, pa Vulsi, pa Palas, pa Liverpool, to me neću go bacivati. Ima Stotehim, najlakše tako za Stotehim. A šta je sa Dinjom? Njega si hvalio, nije igrao prošlu, zašto nije igrao? Sad će mi dobro njega da imamo povredama. Ne mogu povreda, moram biti na pregore ovako. Pa ono, će Loti odmah rekao da će on rotirati, jer to ne može tako. E sad, da koliko se to sve odnosilo... Ja sam ubacio Zahu za ovaj super raspored Palasa, on dao jedan gol do sad u petu utakmicu. Da, ja sad Norvića, to je ono šanca, to je to. Biće... Sada poludinu bez tenisa kapitena. Pa, da se ne lažemo da biraš sad ti Kane ili Zaha protiv Norvića, meni tu mrtva trka, eto dot. Jer ja znaš da ja ciljam stalno protiv Norvića. Pa da. Šta su onda pikovi, ajde, šta bi mogli da izdvojimo? Pa Kane... Kane kao, ajde... Ne više samo za kapitena, nego generalno za kola. Aguero zrali. Pa može, kući, da, kući, da, oni su dobri kući, dobri su kući, da. Ali opet kažem, Everton mi deluje baš dobro sad u odbrani, a City mi uopšte nije oduševio ništa u takvim svojim pobjedama, to mi uopšte se nešto ne sviđa. Baš De Bruyne vuče sve konce. Jesu, bukvalno oni... Bukvalno sve. Zverina stavlja. Čak se daje sad i sam golove. Vimo, ako Southampton, to su meni definitivno golovi na Southampton, ok, Ings mi je dobar izbor, definitivno. Kane može, ali... Ja ne znam šta će biti, ali mora definitivno da se ostavi, to mi se jako sviđa. I ne znam zašto mi ja tu nekako osjetim da će taj Orije sada da iskupi se, da će da je nešto doradi u napadu. To mi je onako neki hanča ide tako. Wolfsi mislim da mučenje s Watfordom, zato i očih mene da menjam. Da, to je iako meni... odmoren i sad onako lijepo, i oni Traore sad kao postavljaju kao onako bitan igrač, odmoreni su obojica, igrač je od početka skoro sigurno, ali ne sviđa mi se taj uopšte par. Ovo kod Watforda ništa, City Everton, ne znam ja se tu pravi mrtav. Mislim da će Palas izradi Norvića, tu kažem, mislim da mora pasti gol Palas 1-2, čak tu Zaha, ako neko radi Zaha, mada Aju je uradio nešto ima gol asistenciju, pretprošlo kolo. Kako je on golčinu dao. Je, ali to nije to. Ne si vidio gol? Nisam. Nisam da taj gol? Nisam. Ovih dana, ja kažem, gledao sam utakmica dosta, onako šaltam nešto gledam, i sad ti mi kažeš da si vidio, to ja ne znam koje... Sad ćeš se mene na terminima. E pa, bezobrazno. Tehnički. Malo ponizio protivnika. Ne. Nije došao ko ja. Ja imao sam to radovanje. Čip. Onako prebacio gošu, pođe dvojicu na malom prostoru čip. Viš šta ga moje, Veskem borbuti dvočaj u napadu. U posljednje vreme Veskem sa novim trenerom, mislim da to mogu biti ključni teske. Ali sad će i Wilson i King... Vratni igrali su oni ovih, da, ali mislim da sad kao prva takmica da oni to mogu kliši. Ajde, imaš reći Arsenal United, nešto pametno reci. United koji mi dva kola jako prijatno iznenadio, kako onako rutinski dobijaju male ekipe. Ono što sam ja rekao i većina kao da ne znaju s malim ekipama da igraju, da ne znaju da napadu. Evo sad su oni su to lagano rešili, dali su 6 komada. Da. Arsenal je napravio jako velike korake napravio. I to sve bez Pogba. Pogba nije bilo što je zanimljivo, legal košter. Egal put Arsenal. Ne, Arsenal je, znači, ovo sad više nije baš Wenger, Arsenal baš je Artetin Arsenal, ovo se vidi, jako dobar pressing, jako dobro zatvaranje, Chelsea nije mogao ništa prvo poluvreme. Opet, bukvalno sad, ovo ništa nije bilo do Artete, kvalitet igrača, cijela utakmica, na 1-0 Vilok maši 100% s 10 metara, položio ovoliko od gola, nebitno. Leno pravi direktnu grešku za prvi gol, znači tu nije trener ništa. I onda... Ali baš toliko su pali nekako, ja kao ja sam imao drugo poluvreme, prvo nisam gledao. I sad ja gledam drugo poluvreme i posle utakmice čitam kako Arsenal, drugače, dobro ovo. Rekao šta sam ja gledao, poviđao. Tako da je to baš čudno, ali dobro, jako mlade ekipa, ovo su neki klinici koji teknu iskustvo, tako da to okej, okay, ajde da imaju te pali. Moment, da, lep skor. U ostalom i Chelsea je tako slično, ima jako puno tih mladih koji igraju baš ostili puno toplo hladno ide i vidi se, to je to. Meni majstor bušimo u zidu neke police. Jelena kao idem ja u sobu nesmetano, kao idem tamo gledaj Arsenal i javljaj mi. Vode 1-0, ko je dao? Aubameyang, ko je namestio?
Ne znam, čekaj, vidjet ću na kompu. Uče da uđe, fresh score. Gleda, Chambers. Ova ne zna da kakav Chambers namestio, ne znam šta priča. Znaš, baš se ga ne skučio iz kornera dao. I u Liverpoolu je clean sheet čisto, oko suza mi čisto, oni su sad izgleda sa gomjezom odbranici, zategli se, to je to, tako da ubaciti Liverpool odbranu za ono dugo kolo. Ja moram da vratim, kako, ne. Samo ovaj kar. Ja sam bacio Sala kad usam pojel govora prošli put, sada ga za kapitena, i sada hoću kažem Jimeneza da menja za nekog jeftinijeg špica i onda umjesto to more da ubacim Liverpool odbranu. Ili mogu za jedan transfer odbranu da ubacim Gomez ili čak Van Dijk, ali jednostavno da ubacim nekoga da to nije Robertson i naravno Arnold, to mi nekako gluposti. Dok. Jer realno malo 6 bodovi malo kad zna da će ovaj bivo od 10 strane dojeti sigurno dvoj cifre biti, a Robertson vjerovatno neki 7-8. Ćeš reći neke promjene cijena? Sad ćemo da imamo šta kažem. Pada kome pada. Pada kome pada, raste kome raste. Pa ne, mogu bi Wild Card stvarno upičiti. Ja kažem, meni ekipa se zrela. Ško djuza kad dođe pijan iz grada. Samo što je ovo period još malo treba sad čekati da prođe januar, tek u februar. Pa brate, ja pušim malo to. Složi. Znam, ja sam ali, sad prvi na tebe, neću više... Jer misli sad ako uradiš da ćeš dosta toga pogrešnog napraviti i da ništa nećeš dobiti. Šta je pogrešno? Traore skače, De Bruyne skače. Ko je prvi? Traore. Koliko on sa košta? Sad je peti. Kako se on vodi? De Bruyne, Willian. Da idemo kome pada, tu je Traore, De Bruyne, Willian, ne, to mi pada. Traore u cijenu narasla na 15 miliona. Tomori, Tomori pada cena. Ne bi ja Traore nikad ubacio, koji će ne bi ni on. Ja sam sviđao kad neko bacio Traore, smijao ono kretu, tada on je donosio vode. A znam, brate. Baš se onako pogodio. Pa iskreno, brate, meni se ne sviđa. Gulsi kao ekipa mi se ne sviđa. Nekako nemam uopšte. Meni su... Oni su, brate, meni stok na steroidima, bukvalno. Pa pisao si to, da, ali... Ali, brate... Ja da su... I taj Nuno sad da ode u Arsenal, ne znam gde, da je otišao, kao što se spominjalo, ja mislim da on ne bi napravio. Razliku oni su na stoka, to što imaju to Jimeneze koji onako baš... Imaju bar da... više znalaca, ali su da, kao stok za bogate. Dva centralna vezna... Pa jesu, u tome i jeste razlika, to mu ću da kažem. Da. I Jimenez je, iako igra na fizikal, je veliki znalac. Ne znam šta da radiš sa ovim Grilišem, to me muči, ne, bila mi baš nešto djeluje tanko. Pa udarila ih i povreda mi gine. Da, ja sam mislio da je ok, bitan igrač jako, ali mislio će da sad da ovaj Griliš baš sada povuče sve, ali izgleda ne može baš. E, ali špic za ombre tim treba. Da, znači, ja ne znam zašto neće, valjda što su dali pare za Vestija, neće da pusti Kodžiju. Dao je dva kvadra. Dali su oni za Kodžiju dobre pare. Jesu, ali brate, dali su... Kodžiju su pustili u Liga kupu, ok, protiv omladinaca Liverpoola, dao je dva komada, rekao sad mi poletelo samopouzdanje, a Wesley u downu. Kodžiju je dobar špic, on je prvi špic, obali smo mače, mislim. I neće da ga pustite, baš neće da ga pustite, ne znam zašto. Dobro, ali to to? Pa to je to, da, nema tu pojma šta se priča, koji je realno. Neka vam je sresna nova godina, da. Znači da se ovaj, lepo provedete na dočeku, da se ogovedate kako dolikuje. I u lunch time u dve utakmice da birate koju ćete tako, imate. Tako, ko ustane do lunch time, ko a tamo ustane. Da. Zeleni sljedeće godine, samo na stranici zelene da bude na i samo da, da igrate, da imate sreće na kladionici suprotno od nas, spazi, u ovom kutku. Kapitena birate, onaj ko će dati i goj doneti bodove. To je to. To je radiš jednu uprost. To je moj savjet. Tako kad daš gol na terminu. Ajde, vidimo se, čao. E, sve manje to radimo.